Pre svega da pozdravim sve u svoje ime, u ime Poljoprivredne stručne službe i vama da poželim dobrodošlicu na tradicionalnu manifestaciju Dan polja pšenice, odnosno strnih žita, obzirom da ima tamo i ozimih ječmova i trtikava i drugih strnina. Inače, ovaj ogled je po meni sasvim dobar, izuzetna pšenica, pre svega zahvaljujući blagoj zimi i vremenskim prilikama, ali da kažem, jako smo kasnili sa setvom ove godine. Jeste se promenila klima dosta i sve to stoji, blaga zima i tako, ali smo ogled sejali tek 12. decembra, pa smo malo morali da žurimo tada, to je 2 meseca van optimalnog roka. Struktura ogleda je da imamo u ogledu 21 sortu pšenice, 2 tretikave i 4 ozima ječma. Inače, tu su prisutne 6 semenske kuće, naši dugogodišnji saradnici i dugogodišnja saradnja Institut za ratarstvo i povrtarstvo Novi Sad. Tu su i prisutni svi predstavnici semenske kuća, zatim Syngenta, Savakop, AgroSava i semenska kuća Delta Agra. Za sada ovo pokazuje da ima potencijala za visok prinos, kao što je rekao naš dugogodišnji saradnik Tomica, naš poljoprivrednik. Vremenske prilike su dobre i pogodilo je nekoliko padavina sada u fazi precvetavanja i nalivanja zrna. Međutim, ipak ovaj, u ovom ogledu mogu da kažem da je naš domaćin Kostić Vojislav, jedan od naprednijih poljoprivrednika na ovom području, primenio i maksimum agrotehnike. Ili da kažem, optimum je ovde odrađen. Počev od kasnije setve, prolećnog prihranjivanja, zaštite od korova, zaštite od bolesti, štetočine i sada od bolesti kvasa, gde je bilo je ove godine jako veliki napad štetočina zbog blage zime. To smo imali na širokom području da vidimo jak napad stenice i žitne pijavice. Ovde gde je prskavica promašila na početku ogleda, vidi se suvi kvasovi, to je znači stenica jednostavno u vode, stavu i tako dalje. A ovde je odrađeno čak i zaštita od fuzioroze kvasa. Usled učestalih padavina prošle godine to nismo stigli da uradimo i onda je bilo problem kasnije u žetvi kada se vidi znači stvarno pojava fuzarijuma. Jer kad se je vlažna godina, desi se da duže cvet bude otvoren i da ona povuče, znači da oboli kvas od fuzarije. Žetvu ćemo da se trudimo obavezno, da radimo na vreme, jer to je jedan od najbitnijih faktora, tako reći, da bude suvo vreme, vedro u žetvi, da ne zakasnimo, jer kada pšenica uđe u punom zrenju, znači svaka padavina veća od 10 litra po metru kvadratnom, obara i kvalitet i kvantitet. Ova godina ide definitivno bar 2 nedelje do 17 dana ranije, tako da žetva će biti možda i početkom jula. Ječmovi će uskoro evo i menjaju boju da potraže žetvu, gledat ćemo njih da skinemo ranije, a pšenicu, znači, već početkom jula mislim da će krenuti žetva. Definitivno, godina i ne ranije, pa i sada u odnosu na prošlu, zadnjih nekoliko godina, datum za Dan polja je bio negde 12. do 15. jun, sada smo zato pomerili bar nedelju dana unapred, da bi se sve ove karakteristike sorata videle koliko toliko i da se vidi stvarno dostignuće naših semenskih kuća i tako da se vidi genetika i jer vidite sve se menja na neki način, dolazi do globalnog zagrevanja, do neravnomernog rasporeda padavine i tako dalje, treba da se vidi stvarno selekcijska i genetska moć i potencijal ovih sorata. Zato gledamo da to bude i Dan polja urađen na vreme.